Dragi saznaši, veliki pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Navikli ste da Crvena zvezda pomaže svima onima kojima je pomoć potrebna. Ovoga puta u fokusu su životinje. Odlučili smo da organizujemo humanitarnu utakmicu koja će se odigrati 29. marta od 13 časova između kadetske selekcije naše omladinske škole i ženskog fudbalskog kluba. Sav novac prikupljen od prodaje ulaznice biće namenjen organizaciji BETA. To je volonterska organizacija za dobrobit životinja koja vode u našoj zemlji. Ovoga puta došli smo da posetimo jednu od lokacije organizacije BETA i da vidimo kako to izgleda od gajivačnica pasa. Smo imali priliku da vidimo zaista jedan lep primer, a Crvena zvezda je odlučila da se uključi u ovu organizaciju na neki način i da pomogne koliko je u prilici. Za početak, eto, možete mi kažete kako vi funkcionišete? Pre svega, hvala što ste došli da obiđete naše životinje. Funkcionišemo volonterski. Znači, principu je sve na volonterskoj bazi i prilično teško, pošto nam to nije posao, nego se bavimo iz ljubavi. I onda uskladiti posao, porodicu i sve zajedno je mnogo teško, ali mnogo i lepo. Negde uvek smo slušali tu rečenicu pas je čovekov najbolji prijatelj. Ovde smo imali priliku da vidimo da je negde i čovek najbolji prijatelj psa, s obzirom da vidimo kako se brinete o njima, koliko je teško to postići i koliko je teško s obzirom da su eto finansijska sredstva ograničena. Pa teško je, ali imamo pomoć naših prijatelja, veterinara, prijatelja ovako naših privatno, ali naravno uvek naglašamo da je jako teško. Postoje ljudi koji nas prate godinama, koji pomažu. Nažalost, svude smo u nekim dugovima, ali eto, tolerišu nas. Dokle god je to tako, mi funkcionišemo. S obzirom da znamo da negde nije toliko obrađena tema u našoj javnosti, možete li mi reći koliko je značajno eto, skrenuti pažnju javnosti na ovaj problem, s obzirom da je to mnogo kučiće na ulici? Mnogo je životinja na ulicama i, nažalost, mnogi ljudi toga nisu svesni, jednostavno ih ne vide. Pogotovo u Beogradu mnogo se brzo živi, ljudi ne obraćaju pažnju ni na druge ljude, a ne na životinje. Generalno najveći problem stvaraju vlasnički psi, to je ono isto što ljudi ne znaju. Mi stalno stavljamo akcenat na obavezne sterilizacije, da ljudi što više sterilišu, da ne izbacuju. Obavezno čipovanje i obavezna kontrola tih pasa. Eto, to je ukratko. Pomenula sam da je Crvena zvezda odlučila da se uključi i da pomogne vašoj organizaciji. Biće odigrana jedna humanitarna utakmica između naše kadetske selekcije i ženskog fudbalskog kluba. Možete li im kažete koliko vam ta podrška znači i eto za kraj negde da pozovete sve navijače Crvene zvezde pa i sve one ljude koji vole životinje da se uključe u ovu akciju? Mnogo nam znači, naravno, svaka pomoć, pogotovo od društveno odgovornih kompanija i naravno klubova. Tako da mnogo, mnogo nam znači svaka pomoć i još jednom veliko hvala na tome. Ovom prilikom pozivamo ljude da kupe karte, da pomognu i životinjama, a naravno da dođu i da pogledaju meč. Znači, imali ste priliku da vidite kako funkcioniše organizacija BETA, a kod mene u rukama je jedan drugar koji zaista želi da lepše živi. Kako bi to bilo zaista tako, ja vam predlažem da kupite online karte za utakmicu fudbalskog kluba Crvena zvezda, tačnije ženskog fudbalskog kluba, kao i naše kadetske selekcije, kako bi ovaj mališan imao bolje uslove za život. Mi vas pozdravljamo, a nadam se da ti imaš nešto da kažeš.